molim vas, pogledajte kako mi je kosa danas divna. Danas sam je tako savršeno namestila, tako da ću vam danas pokazati kako spavam sa kosom da mi se ne uništi, jer je to najbitnije za sve devojke koje imaju lokne. Želim da budem a clean girl, ali ja sam šta god da je ovo. Najbitnije pre spavanja da prvo stavite neko ulje u kosu. Ako vam je kosa masna, ne morate to da radite, ali ako imate problem da vam se kosa osuši, da vam se lokne odvajaju ili da postaju jako frizi, obavezno to radite. I kada lepo hidrirate kosu, treba da bude sjajna i ja ovo radim svako večer pred spavanje i ovako spavam svaki put. Treba će vam, ja koristim ovu kapicu, ovo nije svilena kapica, najbolje da koristite nešto je svileno ili pamučno, možete i maramu ili majicu čak, ali ja koristim ovo zato što mi je najlakše, ali razmišljam da kupim i svilenu, zato što mi se ova dosta sviđa, ovo sam uzela na šinu i imam ovu scrunchie gumicu i onda sve što uradim je pokupim ovu kosu pozadi i bukvalno jednom ovako stavim gumicu čisto da bi držala i stavim ovo izvan. I onda navučem ovo da mi ne bi bilo na licu i namjestim ga. Znači samo podignute da ne lete na sve strane i da se ne uvijaju, da ne bi dok spavate se uplelo. Tako da to je to. Hvala puno što ste gledali, stisnite plus da još i da vidimo u sljedećem. Bye, laku noć.